Polaznici muzičke škole Božidar Trudić iz Smederevske Palanke odeljenja u Petrovcu na Mlavi su u Kulturno-prosvetnom centru u Petrovcu na Mlavi u petak održali tradicionalni novogodišnji koncert. U saradnji sa Kulturno-prosvetnim centrom muzička škola sa odeljenjem u Petrovcu svake godine organizuje koncert i na taj način motiviše polaznike da istraju u svojim naporima. Nastavnici muzičke škole u Petrovcu Marijela Popović, Aleksandra Svetović, Biljana Đorić, Teodora Pavlović, Jasmina Dragićević i Marko Pavlović sa svojim učenicima koji su dobitnici raznih priznanja i nagrada na takmičenjima širom Srbije i u zemljama u okruženju, sada će nam izvesti numere Baha, Čajkovskog, Kabalevskog i drugih. Kao što smo radili svake godine i večera smo održali novogodišnji koncert gde su naši učenici pokazali šta su uspeli da spreme za ovo prvo polugodište. Mnogi su bili zaista vredni, što možemo da primetimo po nagradama koje su osvojili na takmičenjima, i to jako lepim nagradama. I evo večera smo uspeli da prizovemo na neki način novu godinu našom muzikom. Također, kad smo kod koncerta, šta smo imali prilike večeras da čujemo? Šta su sve pripremili učenici? Pa imali smo prilike da čujemo instrumente koje imamo u našoj školi, a to su klavir, harmonika, gitara i solo pevanje. Pozivamo da na kraju hor sve to zaokružio, zajednički hor muzičke škole. Ovom prilikom pozivam sve učenike koji su zainteresovani da se bave muzikom, da sviraju neki od instrumenata koje smo nabrojali, da dođu na prijemni ispit koji počinje negde u martu, ali slobodno dođite ranije da se upoznamo, da vidite šta se ovde traži, da vi nas upoznate, mi vas, da vidimo da li imate sposobnosti. Neki uzrast koji je najzgodniji za upis u osnovnu muzičku školu je od 8 do 9 godina. Naravno, primamo i mlađe, a ponekad i starije učenike koji su zainteresovani i talentovani i žele da napreduju ubrzano. I kakvo je vaše mišljenje o našim petrovačkim talentima? Pa, predivno mišljenje, deca su zaista, kako da kažem, imaju sposobnosti i da uče i da rade, jako su zainteresovani, i eto, meni je zadovoljstvo, a i mojim kolegama verujem da radimo sa decom i da skupljamo plodove svog rada. Odlični su, zato što pre svega ovde je jedan kraj Srbije koji je blizu Homolja i ima dosta nacionalnosti, uključujući naravno, zašto ja to kažem, zato što sama nisam odavde, mislim sama sam Bugarka, i obožavam decu koju odmah mogu da reaguju na mešovite ritmove, što ovde je baš taj slučaj, i izuzetno je lako s njima raditi kad je to u pitanju, i naravno imaju ogromne sposobnosti samim tim, samo im je potrebno školovanje ili rad naravno. 10 prvaka imamo u ovoj godini, ali mi zbog toga što nam je škola, mi imamo određene kapacitete, i naravno to je sve vezano za Ministarstvo prosvete koje određuje kapacitete, mi ne možemo da primimo više. Što bi na neki način možda i moglo, eto, ovom prilikom da i roditelji i mi nekako proširimo i odeljenje, pa možda nekog dana tako je da se dodaje još neki instrument, na primjer violina ili frula, da se to proširi, i onda to bi bilo druga priča. Da li interesovanje za pohađanje muzičke škole iz godine u godinu se povećava ili opada? Da vam kažem nešto, ja kada sam došla je bilo izuzetno malo dece. Ja radim već ovde 21. godinu u Petrovcu, i izuzetno mnogo dece u zadnje vreme se prijavljuje, ali kažem opet, mi nemamo kapaciteta, i odnosno mi smo, ministarstvo nam stavlja tačno određen broj koliko možemo da primimo
upravo zbog toga što nemamo dovoljan broj i klasa, a i samim tim radnik. To ne zavisi od nas. Mi bi voleli da primimo svu decu koja se prijavljuje i koja dolazi, međutim to jednostavno nije do nas. A koji bi bio vaš savjet roditeljima, zašto je dobro da deca pohađaju muzičku školu? Pa prvo ja uvek roditeljima kažem ovako, znate kako, dete vaše je na nedeljnom nivou dva puta u muzičkoj školi. Znači on ima obavezu, a nije obaveza osnovne škole. Prvo ta škola je malo drugačija od osnovne, jer ovde je, na drugi način se izvodi nastava i na drugi način se druže oni ovde. Evo kao što ste i danas mogli da vidite, njima taj nastup i koncerti, to ih jednostavno tera i motiviše da rade i onda kada dođu u osnovnu školu oni su potpuno drugačija deca i oni imaju nešto više od ostale dece. A samim tim i roditelji mogu da budu spokojni ta dva dana u nedelji kada su u muzičkoj školi, to jest deca se navikavaju i na obaveze, a samim tim šire svoje vidike. Evo ja da kažem prvo svoje utiske, mislim ja sam bila dva mjeseca na bolovanju jer sam imala povredu i onda mi je trebalo vremena malo da dođem u kontakt i sa decom i kako je koleginica sve to pre mene radila. Tako da i nije bilo puno prilike da, mislim dece za današnji koncert, ali oni koji su se potrudili su i nastupali, tako da sam prilično zadovoljna kako je sve to proteklo, pogotovo i zbog promene i to je uvek stresno svima i njima pogotovo, mislim nekom je bolje, nekom je lakše i teže podnese, tako da sam prilično zadovoljna kako smo uspjeli da realizujemo uopšte ovaj koncert i da ovo bude na ovom nivou na kome jeste i hvala i kolegama, baš je bilo divno. Da. Ja bih samo nešto dodala, rekla bih da ova naša deca su nastupala prošle godine i pretprošle godine baš zbog ove epidemiološke situacije koja nas je pratila vrlo malo ili ni malo i onda su ovaj koncert vrlo bitan za njih. Da oni izađu, da komuniciraju sa publikom, da nisu samo iza kompjutera, kamera i tako dalje, nego da uživo sa publikom komuniciraju, to je vrlo bitno. To je onaj neponovljivi osjećaj, da. I za njih vrlo vredan, zato su oni u ovoj muzičkoj školi, zato su uopšte u muzičkim školama i zbog samog tog doživljaja i da pokažu svoj talent. A kako će najbolje nego komunikacijom sa publikom. A da li ta komunikacija sa publikom i česti nastupi upravo doprinose povećanju samopouzdanja kod njih? Naravno da doprinose. Što se tiče mojih učenika, Mihajlo Jović je učenik drugog razreda. On je učenik koji je najviše nastupao i uživo, imao je i uživo jedno takmičenje, išao je na online takmičenja. Njegova izjava jedna je bila vrlo simpatična, to je mi smo celo leto radili, on se meni javljao, online smo imali časove, javljao se ja mislim skoro svaki dan i dolazio je nekoliko puta u Beograd i onda je rekao, tati kaže, znaš šta tata, Smina i ja smo vredno radili celo leto, sad je vreme da beremo nagrade. Tako da je on imao svoj cilj i cilj je ispunio i zaista izuzetno se pokazao, bio je pobednik takmičenja u Sarajevu, pobednik našeg ovde memorijala, osvojio je laureata, motivisao je i Adrijanu koja tako nekad hoće, nekad neće, ali kad je videla koliko on vežba, onda je nju motivisao, pa su zajedno išli na to takmičenje u Sarajevu gde je i ona bila isto pobednik svoje kategorije, isto je ovde dobila prvu nagradu. A ja bih se vratila na ovaj koncert, ono što je meni jako lepo bilo na ovom koncertu i što čini mi se da je malo iskočilo odnosno na neke pređašnje koncerte, što je bilo puno grupnog muziciranja. Imali smo duet, jeste, solo pevača, imali smo trio gitara, imali smo ansambls, jeste, pevački, imali smo ovaj super ansambl hor sa harmonikama, sa gitarama i sa ovom malenom devojčicom na metalofonu, tako da to je jako lepa stvar koju treba razvijati, da je deca što više zajednički muziciraju i njima je isto to nešto što je dodatni motiv. Ipak i lakše im je tako, imaju podeljenu odgovornost, zabavljaju se možda čak i više na tim časovima, tu uvijek ima pričanja, smenja i ostalo i onda Samo što mi u planu i programu nemamo nastavu kao kamerne muzike i to se nam se ne računa, mislim nemamo to kao svom fondu, nemamo taj predmet generalno u našoj nastavi i onda je to nešto, mislim kao neka klavirska dua, to je neka naša želja i volja da se time pozabavimo i da napravimo i te neke, i nadam se i u budućnosti razne neke ansamble koje
sveće. Nekako ja sam isto cijelo svoje školovanje više volala kamernu muziku nego solo na nastupe i to mi je uvijek bilo interesantnije, tako da se slažem sa koleginicom da je to baš onako ulepšalo večeras i da bi trebalo više tome da se posvetimo. Ali se generalno fokusiramo na solo sviranje jer je to negde naš fokus rada. Nemamo kamernu muziku kao sastavni predmet, uglavnom, mislim, koleginica je sada dobila da kao deo fonda, tako da nemamo to u opisu posla i onda se kao nekako to izgubi u toj ideji da se time bavimo. Solo pevači, devojčice od 13 godina mogu upisati solo pevanje, a dečaci od 16 godina pa nadalje. Zbog glasa, zbog formiranja glasa. Tako da, eto, iza vas, starije, ne kažem, odrasle, slobodno, dobro ste došli.